prepuna sala sportskog centra Šumadija, više uzrasnih selekcija, rekao bih, radi ovog prepodneva. Branimir Dejić, jedan od trenera odbojkaškog klubu Šumadija, pre svega zadužen za žensku selekciju, između ostalog, ja bih napravio samo malu kratku retrospektivu kako ste se snašli u ovom nenormalnom tako vremenu, da kažem, za mnoge oblasti života, a posebno za sport, ne samo u Srbiji, nego u Evropi i u svetu. Pa, iskreno, u prvom mahu nismo znali kako da reagujemo, kao verujem i većina, ne samo sportskih organizacija, nego inače ljudi kojih je zadesili, jesmo kroz svašta prolazili u ovoj našoj Srbiji, lepo je, ali opet ova situacija je bilo nešto novo za nas, opet kaže se nevidljivi neprijatelj koji preti, a ne možemo da se odbranimo tako lako od njega. Bili smo zatečeni u prvom mahu, međutim, posle normalno, obzirom na mere i sve to se poštovalo, eto koliko dva meseca smo bili van trenažnog procesa, kada je to počelo sve da se vraća u normalu, uz normalno sve mere koje su bile potrebne i koje smo preduzeli, počeli smo na otvorenom da treniramo ovdje na odličnom terenu kod Čičine škole i u parku. Kasnije kada se dozvolio ulazak u salu, ušli smo i u salu, opet isto poštujući sve mere predostrožnosti i opreza. Tako da eto, pregurali smo i ovo kao što smo pregurali mnogo stvari, tako da mislim da samo može da nas ojača ovakva situacija. Ima mesto u školama odbojke, kako one funkcionišu i kada, gde? A naravno, mesto u školama odbojke ima uvek. Mi u najboljem vremenu kada smo radili i sada uvek primamo nove članove, obzirom da je to naš osnovni resurs, moram tako da se izjasnim, za popunjenje ovih starijih selekcija, mi uvek primamo nove članove, radimo trenutno u vodcu od 10 do 12 časova svako vikenda, subotom i nedeljom, za svu decu mušku i žensku, naglasio bih i mušku, jer imamo i sada već ove godine i mušku mlađu kategoriju, znači od 6 do 12 godina, od 10 do 12 časova, subotom i nedeljom smo u vodcu. Još jedno lepo priznanje koje dokazuje kontinuitet u radu mlađe kategorije, ponovo ste proglašeni za najbolju kadetsku ekipu ili tim ili klub u Aranđelovcu nedavnoj svečanosti. Kako to komentariše? A nama je kadetska ekipa godinama unazad, kako smo Stefan i ja preuzeli, tako reći, rad sa svim tim takmičarskim selekcijama, osnovni izvor za popunu ženske seniorske selekcije i one već negde u tom uzrastu, nažalost, preskačemo juniorsku selekciju, ali jednostavno tako, nama je seniorsku stvari selekcija juniorska uz dve igračice koje su zaista seniorke i one treniraju cele godine u tom nekom, što se kaže, modu za seniorski sastav i za igranje druge lige, tako da one samim tim imaju jače treninge i pripremaju se ono što ih čeka. Samim tim, samo prvenstvo kadetsko je njima, kada dođu da igraju sa svojim godištem, dosta lakše igrati, ali opet daleko od toga da ne podaštavam snagu ostalih ekipa. Mi smo 4 godine bili prvaci, ove godine smo došli do finala, nažalost ovo je prekinuto kako je prekinuto. Koliko su muškarci eto imali sreće da se i jednostavno takvih okolnosti da uđu u viši rang. Nažalost, naše kadetke nisu uspjele da odigraju to finale, proglašen je pobednik na koji je proglašen. I jednostavno mislim da bi ove godine bili ozbiljan konkurent u tom finalu kragujevačkoj ekipi, tako da možda bi čak i ove godine 5. put osvojili i otišli na to državno prvenstvo, ali šta bi bilo kad bi bilo. Kako planirate rad u nekom narednom periodu? Da li je poznat kalendar takmičenja, govorimo o seniorskoj selekciji? Seniorske selekcije trebalo bi da počnu 2. i 3. oktobra. Znači, ima još dosta vremena do početka tog seniorskog takmičenja. Međutim, kao što sami znate, vidite da je ovo sve prošlo vrlo brzo, bez obzira koliko se to nama činilo da je dug period, mislim da će i ovo proći vrlo brzo. Jul negde je obično kod nas bio neki pasivan odmor, znači van trenažnih aktivnosti. Ali obzirom da smo izgubili sad dobra 2,5 meseca u trenažnom procesu, mislim da nećemo dozvoliti ni sebi ni deci iskreno da odmaraju u nekom smislu pasive, tako da ćemo raditi i u julu, pre svega neku pripremu, takozvanu predpripremu za taj pripremni period pravi koji nas očekuje u avgustu, kada ćemo stvarno pojačati taj intenzitet i spremiti za ono što nas očekuje. Tako da, eto, ovo nas je malo nazadilo, ali nije nas obeshrabrilo i nadam se da ćemo još biti bolji sljedeće sezone. Koliko će sastav ženske selekcije Šumadija i sastav lige biti različit u odnosu na prethodnu sezonu? Pa što se tiče same lige, tu je dodato još 2 ekipe. Mislim da je Loznica ušla i Smeč i Svilajnca. Loznica opet dugo putovanje, ne znamo još uvek kakva je to sastav. Svilajnac je dobra ekipa koja je ušla iz regionalnog takmičenja kao pobednik.
Što se tiče nas, našeg samog sastava, u principu još uvek tu neke stvari... Ali si će da upisu školu? Pa jeste, u principu većina opet upisuju školu, opet dolazi do smene generacija. Ja i dalje podlačim i to je naš najveći problem, konkretno odbojkaša u klubu Šumadija, pre svega ženskog dela je odlazak tih devojčica, to je devojaka koje će postati devojke posle četvrte godine srednje škole, ali one su daleko od pravih seniorskih odbojkašica koje možda mogu sa 25 godina možda da pruže maksimum, one su tada već završile u velikoj karijere, a eto mi imamo već tu devojčice koje nas predstavljaju na državnom prvenstvu i bore se sa najboljim ubedljivo ekipama i kasnije seniorskim igračicama u zemlji, mi jednostavno muku mučimo sa tim odlacima naših perspektivnih igračica i dokazano perspektivnih mladih igračica van. Tako da ćemo da vidimo, ide sad upis u fakulteti, ja im želim svu sreću ovog sveta da upišu, a opet sa druge strane, znate šta mi je na pameti, voleo bih da ti sastavi ostanu, ubeđen sam stvarno, mislim to nema ni pogovora o tome da kada bi naši sastavi ti seniorski se zadržavali po 2-3 godine i posle, da bi mi poprilično napredovali u našem takmičenju, ne samo u našem takmičenju, da bi polako dolazili iz jednog ranga u drugi zaslugom takmičenja, a ne konkursima kako neke ekipe druge ulaze. Ja opet nemam ništa ni protiv konkursa, ko ima para neka slobodno to radi. Mi smo za sada u ovakvoj situaciji, a Bože zdravlje, možda nekada i financijski budemo malo potrpljeniji, pa eto i mi možda preskočimo neki rang takmičenja.